sa većim delom utakmice zadovoljan. Kako smo igrali, kako smo se borili, bila je energija, hteli smo da dobijemo utakmicu. I naravno s ovakvim mladim igračima. Drugo, radi se o profesionalnoj ekipi koji im treba 5 minuta da nas napadnu i da naprave po 10-0, da ja znam, iz naših grešaka. Mislim, moram da kažem jednu stvar, da još playmakeri ne razigravaju mi ekipu. Znači, bilo je tu dosta prostora, dosta otvorenih šuteva, da kažem, i da tim probijanjem dole je bilo par puta lay-up od, recimo, Pecarskog, imao smo pick and pop, nismo dodavali, grešili smo brzopleto, smo neke napade, kad sam ja govorio da imamo stalno igru, tu nismo to ispostavili ništa. Drugo, počeli su individualne akcije, pa nešto ovaj Miller dao, pa nešto ovde, pa smo ugušili ekipu. Ja taj način ne volim da igram. I još smo u fazi razigravanja, sada vam kažem. Ja se pokušavam da unapredim. Ovo je Evropu, da vam kažem, ljudi, jako teško igrati svako mladim igračima, neiskusnim. I najavljivo sam ranije. 8 igrača nije igrao ABA ligu, kamoli nešto drugo. Na tome, ovo je dobro da se oni vežbaju, da ginu tu, recimo, kao Petarke što je nešto uradio večeras, ali u odbrani još nam skripi, tako da taj je prvo poluvreme smo branili pikirao odlično sa Đokom, ali drugo poluvreme smo pali 5 minuta i izgubili jako važnu utakmicu za nas. Uvek možda napredu u fizičkom delu, jedna. Drugo, ja mogu da kažem da su oni fizički spremni, znaš. Ja, evo, mešao sam kartu, da kažem tako. Dao sam šansa svim igračima skoro da igraju. Treba reći, sad Miller koji nije stigao i na sastanak, neki Maler se desio, pa onda stalno ih vrtim i sa tim mladim igračima neiskusnim, gde hoću da držim jedan ritam i kondiciona, ali to neiskustvo nas košta mnogo. Tako da ti objasnim. Videli ste da sam menjao. To je to. Zadovoljan sam. Ispraćeni smo dobro. Mislim da publika razume ono koliko mi se čini da šta ja radim. Lako je igrati sa iskusnim igračima. Ja opet dajem šansu mladim igračima da mi odlučaju čak. I to sam namerno uradio. Pecarskog da mi odlučuje. Sam znao kad je sam da će da ubaci trojku. I on se snašao, nešto je dečko odigrao, ali treba reći da je Pecarski 2000. godište ljudi. Znači moram upravo da imam dobre rezultate, to je mnogo teško, i da forsiram mlade igrače. Ja drugo nemam. I nemam Cakarevića koji mi drži celu odbranu. Odmah da vam kažem. I mnogo mi je značio večeras Cakarević da i na kraju krajeva u rotaciji jedan igrač stabilan u odbrani. Jer meni skripe u odbrani. Ti mladi igrači ne možda se snađu. I mogu da kažem ovako malo i Stevanović i ovi su malo sitna građa, razumete? 2-3, tu se ne zna ni šta su, razumete? Onda su oni igrali visoku trojku i držali mi predavanje, normalno. Biće sigurno će znači ti Pecarski, Cakarević jako mnogo u rotaciji. Mi imamo 13 igrača na treningu. Da sad ne ponavljam da se vadim nešto uopšte na to, ali opet su mladi, radimo, borimo se, ne odstupamo ni korak, idemo, koliko ćemo, šta ćemo uraditi, vidjet ćemo. Za ovaj mali budžet, za ovaj najbolju ekipu sam napravio za ovaj mali budžet koliko sam ja mogao. I mladu i ovu, ja drugačije ne mogu. Pa mislim da Pecarski, nisam 100% zadovoljan, Pecarski može mnogo bolje, znači. Ja mislim, da se otvori, da malo bude mobilniji, da napravi spacing i ono, u principu ni sa jednom igračem nisam zadovoljan. Bili su na bljesak svi pomalo, po 2-3 minuta su nešto uradili, ali su se borili, ja im čestitam na tome, borili su, imali su energiju večeras. Molim? Ko? Gavrilović je dobro, to je igrač takav zadatka da on to tako i igra, jedna s košarkom. Drugo, ne može Gavrilović da mi nosi igru u napadu, znaš, ne može. Tu smo malo isolirali, mi imamo 10 asistencije, cijelu utakmicu, oni 23. Prema tome, nema tu šta da se priča, kod njih lopta ide, kod mene ne ide lopta. Ja sam tu nezadovoljan, znaš. A možemo mnogo bolje da se napredi to da se igra. I kažem, ova dva playmakera nisu razigravali. I namerno sam doveo dva playmakera iz Amerike da bi razigravali ove naše mlade igrače. Tu sam se opredelio za tu strategiju.
Sad ima malo, verovatno, ako dođe novi predstavnik, pa ima malo više para, pa smo angažovali jednu peticu dole.